Popisivanje 11 domaćinstava u selu Junkovac, najbližih zoni klizišta od strane stručnih službi rudarskog basena Kolubara i Gradskog zavoda za veštačenje Beograd je završeno i očekuje se da počne iseljavanje meštana koji žive u ovim kućama. Rudarski basen Kolubara je obezbedila privremeni smeštaj za ove građane kao i privremeni smeštaj za stoku. Zbog kretanja zemljanih masa klizišta tokom vikenda iseljena je trafostanica sa kompletnom opremom i obezbeđeno je alternativno napajanje električnom energijom površinskih kopova polje B i polje D, kao i domaćinstava i objekata u selima Junkovac i Mirosaljci. Stručne službe površinskih kopova, predstavnici menadžmenta, nadzorno-tehničko osoblje i predstavnici sektora za bezbednost i zaštitu na radu konstantno su na terenu uključeni u intenzivno rešavanje sanacije klizišta i preseljavanje meštana ovog dela sela Junkovac, kaže se u saopštenju za javnost rudarskog basena Kolubara iz Lazarevca.